Da, nazad smo. U svakom slučaju, evo vidim, Mićo mi ovako uredno već šalje neke zanimljive natpise koje preporučujem uvek da pročitate, pa u tom smislu i srbijadanas.net kaže Vučićev režim krije ubicu, u Srbiji postoji samo 6 registrovanih mini Morisa, countrymen. Razumemo o čemu pričamo, znači znamo da danima o tome govorimo ovde, ja sam negde postavila to pitanje, Bane, naš pravnik mi je ovde rekao, kad sam pitala da li ja mogu da kažem da se osjećam loše i nebezbedno faktički u Srbiji i nesigurno u odnosu na ovo što se dešava i da li imam razloga za to, vrlo lepo mi je rekao da imaš osnova da se osjećaš tako i zaista jeste, suštinski ostaje pitanje koliko košta život čoveka u Srbiji, pre svega mislim na ovo što smo i juče govorili, ako se sećate, da se sve svelo na tu lovu, neki imaju, neki nemaju, jel, pa u tom smislu, samo malo, evo Petre, da, spusti, pa da čujemo, da. Neki imaju, pa mogu da plate svoju slobodu, a sa druge strane, vi koji nemate šta da vam radim, bit ćete na robi i to vam je to, pa za najmanju sitnicu. Dobar dan. Zdravo, živo. Živo, zdravo. E, kako? Pa jel moguće? Evo, te nisam čula 100 godina. Pa, zvala si me juče. A pa nisi mene? Pa, posle kad sam već dao tamo poruku, glupo bi bilo sad da tu poruku ponavljam. E, znamo čemu se radi, pošto je gospođa Vesna, aha, inače kad smo razgovarali... kontaktirala tog? On je već dolazio kod Danijele. Da, on je već dolazio, aha, i baš je govorila o tome koliki je čovek stručnjak i kako je to uradio, da, bez ikakve pompe. Školski drugar, izuzetan čovek, taj čovek. Doktor, Dragan, da, Milić, uh-huh, on može da ide za $100,000 da radi mesečno u Americi, uh-huh, i on neće iz Niša da ode. Da, baš mi je Vesna govorila kako je došao da vidi Danijelu i bio tu 2 sata i kako je to uradio bez pratnje, uh-huh, znači nije davao sebi toliko na značaj u tom smislu. Ne, i, čovjek normalno. Da, i čak je od njega dobila potvrdu da je itekako, on veruje u to da bi u Nemačkoj Danijela dobila tretman koji bi oporavio. Eto vidiš. To je čak i njegov nalaz. Eto vidiš. Mislim, ja nisam znao, ja znam da se čovjek bavi time, uh-huh, ali meni onako čisto ono, aj sad, ne košta ništa, proveri, pitaš. Kako da ne, kako da ne. Pokreniš hirurgiju, pa pitaš i... Uh-huh. I to, e, baš mi je drago što je i on to rekao da... I jeste, da, od njega je ona dobila tu potvrdu. A nešto se to slabo čuje tamo kod tebe, ne znam. Krči nešto, ne znam. Šta se čuje? Pa krči nešto, šumovi neki nešto. A, možda je malo pojačano više nego što treba telefon, ne znam. Mm-hmm. A znaš u ostalom da mi radimo pomoću štapa i kanapa, ti to znaš. E, dobro, baš mi je drago da nisam lupo, znači ime čoveka, to je moj školski drugar, mislim, ne mogu da kažem školski, jer je on otišao, on više nije doktor, on je čovjek naučnik. Mhm. Izuzetan čovjek, baš ono se kažu, rodoljub i patriota. Mhm. E. Ajde da ne spominjem sad ko je juče spominjao klimu, klimu će se da dobijete, to što sam se ja izletao prvi, pa stao ispred njih 10, to je druga stvar. Ali nema već. Misliš da ne postavljaju pitanje? Čuo sam. Pa i ja nemam klimu, ali dobit ću. Znači, ja se sam izletao, ako se neko brukam se ja. Znači, evo, ništa te nisam pitala ja. Ja, pa, znam ja, čuo sam ja. E sad, ako vas ja prevarim i to bude najveća prevara, onda super. E, bravo. Onda je super. Da. Onda nema. Samo da to bude najveća prevara, da. To neko stane na tome i da svi budemo zadovoljni, pa kupajte se tamo na svaki pola sata i to je. Pa ne ozim. Da, mogu ti reći, da je baš zanimljivo. E, u vezi Milića, baš mi drago. E, ovako, slušam jutros ovaj Cetida Blagojević, šta je novo izvalio? Čovjek ti kaže ovako, znači bukvalno je on rekao ovako, to što vi imate 4 kuće i sve 4 kuće su srušene, mi plaćamo samo jednu kuću. Je li to rekao, života ti, nisam to čuo. On je rekao ovako, ja ustajem rano, u jutarnjem programu na RTS u 8 sati, on kaže ovako, ko ima 4 objekta i sva 4 su srušene, on može da dobije pomoć za 1 objekat. Znači, čovjek je sticao ceo život, gradio, pravio, poplava, odnela i država, kaže, pa to je tvoj problem. Hoće da kaže što si pravio,
zbog čega sad to imaš. Mm-hmm. Znači, ako se meni kuća sruši od 300 kvadrata, on može da kaže, sad će tebi 300. Evo ti 50. Mnogo je 50. Da možeš da živiš u 20 kvadrata. I sad ćemo se na onu priču, što sam ja rekao, da oni to nikada, nikada neće da napravi. Mm-hmm. Kako može da bude čovjek onako đubre, onakav šljam i ološ, i to onako, ne, znači, nema, srušeno ti je sve, znači, ako sad se sruši, sad ne znam kako ide, ako se sruši zgrada, to mi sad nije, ako ima 20 stanara, da se zida cela zgrada ili... Ma ne, pravit će one zajedničke stanove kao nekakšta. Radnička je ona. Da. Imaće ono, da, tačno one radničke zgrade, ono, znaš, svako ima po garsonjeru i zajedničku kupatilu. Ja, pa znači, ja to ne gledam i jutro sam slušao i ne mogu da verujem svojim ušima. Mm-hmm. Znači, ako si imao, znači, tebi se ne računa ako si ti bio seljak, pa imao si svinje, pa imao si, možda si imao neku farmu ali, tamo. Ali čekaj, pa neko je vršio procenu štete, znači, ne može sad ono, šta je sad ono, opet se vraćamo u tu komunističku priču, svi jednako, jel? Ne, znaš kako, ne, gledaj, procenu štete je vršio tamo ne znam ko, pa rešenje izdaje ne znam ko, pa pare daje ne, i tu nikom ne odgovara. Ma znam odlično, ne znam da si slušao kad je Ognjen iz Obrenovca gostovao kod mene i kad je mama govorio upravo nisam, o tome. Nisam. A kako ne, dečko je, mislim, dečko, nije dečko, ima svoju porodicu, ženu, dete, on je ostao bez kuće koja je 100% uništena. Uništena. Da, oni prvi koji su radili procenu, oni su rekli da je kuća uništena, međutim oni sa drugi koji treba da donesu nekakve odluke su stavili u neku treću kategoriju za sanaciju. A čovek nije mrzelo, on je platio privatnog veštaka da uradi procenu štete koji je čovek napravio čitav elaborat od stotinak strana, ne znam ni ja, gde je normalno prikazao da je skuplja sanacija od izgradnje novog objekta. Jer je kuća pukla na pola. Da, razumem. I na kraju dečko doveo buldožer i srušio te ostatke koji su bili tu, razumeš, jer prosto ne može više da gleda i da ga prave ludakom, shvataš, znači, ej, kakva sanacija, čega? Da. Eto, to su te stvari, znači, o kojima pričamo i očigledno je da njih baš briga, ali... To su neki bezdušnici što Srbija nije imala do sada. Mm-hmm. Ovo je, ja ne znam, ne mogu da budem pametan. Pa evo ti taj, evo, kako se zove žena Tome? Kako se zove? Žena ovog Tome Nikolića. Dragica. Ona ima humanitarni neki fond. Da, pa evo ti, gospođo, imaš 500 metara od moje kuće objekat od 17.000 kvadrata koji se vodi na Trgomen. Vlasnik Trgomena je čovek koji duguje 20 miliona dinara socijalni penzioni porez i postavljen je za finansijskog savjetnika. Uh-huh. Pa izdaj to, bre, izdaj to, ajde, daj ljudima to. Uh-huh. A ne pritiseš Kostića, pa ti Kostić kao dobrovoljno dao kuću od 1200 kvadrata za vrtić, pa pritiseš, odakle tebi Nikoliću pare u roku od nepunih godinu, 200 dana. Pritom, da, ako sam dobro videla, neki od ovih tablida je objavio da je... Objekat se zove Pegaz, uh-huh, i nalazi se pored stadiona Raj. Ima 17.000 kvadrata, uknjiženo 12, 5.000 je više. To je Tome Nikolića i vlasnika Trgomena. Znači, to svi znaju, apsolutno svi. Znači, ako me tuže, ne mogu da dokažem da je to Tome Nikolića, ali jeste njegov. Mm-hmm. I taj vlasnik Trgomena iz Kraljeva duguje, ima to na sajtu, 20 miliona dinara. I on je savjetnik Tome Nikolića za financije. Pa kad si toliki patriota i predsednik, imaš humanitarni fond, izvolite, daj ljudima da se smeste u objektu Pegaz. Mm-hmm. Ima teretana, ima sauna, ima sve ima. Da, to baš nije apsolutno nikakva tajna. Mm-hmm. Pa da, ali kako bi onda, ako sam dobro pročitala, u onom članku piše da su oni, Dragica, potrošili, ako se ne varam, samo 15.000 evra na prevoz, na letovanje. Tako da, ili već šta? Pa njemu, ne, on ima dobro u rakiju i to mu ide, znaš, to mu ide prodaje. Aha.
Pa od toga ubira to milione. Od toga. Ma ajde, mislim. Stvarno, to je van pameti. Evo, kune, pa Mira Marković i ovaj bre Sloba. Oni su mala deca u odnosu na ove bitange i kosaprede. Pravo si. Znači, Šljam i Olo. Mira Marković naredila ubistvo Janka, Marka, ovog, onog. Pa sad kad nema niko ti možda kaj da naredila ubistvo bilo koga. Ma vidi da ti kažem, ovi ne ubijaju toliko, ali ubijaju celu Srbiju. Ne, gledaj, ja sam razmišljao nešto. Sutra dan, na primjer, kad bi došao Boško Obradović na vlast, ovde se više ne radi o parama. Ovde nisu u pitanju pare, oni su nama samo skrenuli pažnju. Šta ćemo mi da radimo? Evo, gledaj sad. Znači, ja sam, znači, mi sam brojao, ali dok se sam brojao sam. 50 aviona nas nadleću svakog dana i zaprašuju Srbiju. To jest. Znači, mi se trujemo. Da, i sad uvode zakon da će ići 24 časa 7 dana u nedelji. Znači, bit će ih ko zna koliko. Šta rade? Uvode taj zakon da dozvoljavaju prelet tih aviona 24 sata 7 dana u nedelji. Znači, sad su ograničeni još uvek. Gledaj sad ti ovo, gledaj. Znači, dođe Boško Bradović, Vadan Glišić, dođem ja, dođeš ti na vas. Mi ništa ne možemo da uradimo ako ne nađemo neko ko će da nas brani od toga. Jer šta sad, dođe Boško, oni lete. Dođe Vladan, oni zaprašaju. Znači, oni nas truju. Ne možeš ti mene da ubediš da 6 meseci pada kiša, čoveče. Pa nije ovo Indija, nisu ovo monsunske kiše ovde. I sad mi pripremaš leto za oktobar, novembar, decembar. Znači, mi moramo da imamo neko ko će bukvalno da nas brani kao jedno dete koje se rodi i mora da ima majku koja će da ga doji i da ima otac. Mi znači, moramo da imamo čoveka koji je domaćin u zemlji, da razume da treba da vodi brigu o ljudima. To je, da, ali gledaj, mi mora da imamo neku silu koja će da nas brani i konkretno, znači, ako taj, znači, mi ne znamo šta je, eto. Znači, pričali smo 100 puta da nas zaprašuju. I razgovor je, ne znamo šta je, mora da dovedemo neku adekvatnu ličnost koja je pismena da nam objasni zbog čega to i to rade. Dok mi to objasnimo, gotovo je. Znači, to je na primjer isto sad kad ja... Ali tu je još jedna stvar, Gorane, kome? Ti pazi, imaš situaciju da recimo u jednoj Švedskoj i Švajcarskoj neki ministri se založe za svoje ljude pa kažu to na glavnim medijima. Kod nas ni jednom rečju nikada se nije to pomenulo. Ne može da se priča, ja sam pričao sa komandantom aerodroma Lađevci i on mi kaže, pusti to, kaže, to je velika igra. Znači, ako se ne varam, to je potpisao Vuk Drašković, je li tako? Molim? Vuk Drašković je potpisao odobrenje za preleta, da. To je on popisao. Nemoj da psuješ. Gledaj, ako dođe Boško Bradović, Vadan Glišić, dođe Dragana, Milan, bilo ko na vas, mi mora da nađemo neku zemlju, silu, koja će da nas brani, na primjer, konkretno od toga. Ako dođe Glišić i sad uvodi na zemlji, da se reguliše socijalno, penzijeno, zdravstveno, socijalno, da imamo besplatno to, da se sve to dovede u red, džaba to nama. Ako mi jurimo pare, a ovamo nam se truju deca i mi se trujemo. Znači, dovedeš jednu silu, a ta jedina sila je Rusija, koja će daš joj ovlašćenja, koja će da postavi svoje baze, kao što ima bonsi dole na Kosovu, i koja će sa pravom da raketira i da obori taj avion koji nas truje. Tačka. E, da vidimo ko će posle da se usudi. Znači, ne preuzimamo odgovornost mi, nego preuzimamo odgovornost zemlja koja nas brani. Kao što NATO kaže, mora da branimo naše članice, tako i mi da nađemo Rusiju, to je jedina zemlja koja mora da nas odbrani, i da imamo, kažemo, izvolite gospodo, imate nebo, branite ga. Srušiš 2, 3, 5 aviona, zbog čega protivgradna odbrana ne deluje, zbog toga je jedan čobanin, može da raketira jedan putnički avion koji je namenjen za zaprašivanje zemlje. Jasno. E, prosto, znači, tu nema mnogo priče, jer mi pričamo, znači, konkretno, znači, para nema. Znači, ma para ima, Gorane. Ne, neka bude da para nema, jer da pare nema, oni se ne bi borili za vlast. Ali oni ima para ko klave čim se toliko otimaju, nema da brineš, pa naravno. Pa najbogatija zemlja na svetu, znači, ovo je najbogatija zemlja na svetu, da koliko lopova mi radimo.
To sam rekao sto puta i to ponavljam. Uh-huh. Znači, da nađemo neko ko... znači, mora neko da nas brani, mora da nas čuva. Mi sami da se odupremo ne možemo. I moramo da vratimo vojsku u Srbiju, mislim, na pravu vojsku. Ma ovo vojsko obavezno, pa evo Češka, juče šaljem Milanu poruku, Češku vodi obavezan vojni rok, ljudi. Znači, mi mora da vratimo vojsku, brej. Pa šta ćemo? Pa sutra dan ako dođe do neke velike gužve u celom svetu, pa tu ima da dolazi ko hoće ovde, bre. Možemo samo da se sklonimo dok prođe frka, jel? Samo da, ma ne, neće da prođe, to će ti tuke. Hrvati to naružavaju svi. Toma Nikolić kaže, ja bih kaže da obustavimo sve te ratove. E, a jesi obratio pažnju, izvini, evo sad to pominješ, da li si obratio pažnju, recimo, da onaj intervju koji su preneli naši mediji, Vučićev na BBC-u, ako se ne varam, da nisu preveli deo u kome on kaže da smo mi svesni kako je Gavrilo Princip izazvao Prvi svetski rat i kako Srbija više neće biti uzrok ratova u Evropi. Pa čekaj, aj sad, kažem je normalno, aj. Pa evo, to šta da ti kažem, znači znamo da smo preispitivali njegovo psihičko stanje. Pričam sa ljudima 3-4 meseca ovde na ulici i svi se slažu da čovek apsolutno nije normalan. Znači, nije normalno. Uh-huh. I ono što sam ja pričao, kad je mi ni bitno, nisu to neke velike reči, ja stvarno sumnjam da je čovjek čipovan. A, pazi, moguće i da dobro glumata, da igra više igara, upravo i ostavlja namerno možda utisak nekoga koja je malo ono psihički sklezno. Da bi mi rekli, eto šta ćemo, znaš, čovjek malo nije normalan pa radi to što radi. Pa da, tu sam kad bude na sudi, to lud. Ne znam, pa, mislim, vidi, ja kažem, spadam u one još uvek zdrave paranoike, umem da kažem da imam prijatelje u koje ne sumnjam, ali sa druge strane u ove druge šta god progovore, ja zaista sumnjam. I uvek se pitam šta stoji iza toga. Da ti kažem nešto, služaj, sa ljudima sa kojima pričam, ako stano pričaju površno onako oprije, ne ulaze mnogo u priče. Oni koji me znaju, otvore se. Stvarno kažu da ovaj nije u vinku. Pa, svi imaju to mišljenje. Pazi, evo, i u mom okruženju s kim onda govorim, ali pazi, sve češće čujem, ma čovjek nije bre normalno, neću uopšte da obraćam više pažnju na to. Znaš, pa evo ti, gledaj, izvini, zabrinjavajuća rečenica. Evo, izvini, molim te. Evo, kaži mi, znači, 2020, koliko, 2 godine, kaži mi jednu stvar šta je šljam i ološ uradio. Pozitivno. Jednu stvar, pazi, svima negdje umagli svoj Miškovića. Miškovića više nema. Čekaj, jesi ti sećaš one priče predizborna kampanja 2012. ko se ne varam da su oni rekli ne tajkunima, čvrsto ne tajkunima, da neće Srbiju s tajkunima. Sve. Sve ih je vratio, i Kotić, i Beka. I... Pa čak i za Miškovića rekao da on smatra da je on, kako je rekao, da je dobar biznismen, pa ali eto, i vodi se postupak protiv njega ako se dokaže da je nevin, bože moj, jel? Da, pa od toga nema ništa. Ima, kaže, mnogo lopova, nema dokaza. Pa kako, ima lopova ako nema dokaza, znači nema lopova. E, ima, ovi što obijaju trafike, bre. da bom. Znači, ja sam sad gladan i uđem u market, neki obijem i ja sam... Tako je, taj kriminalac će da bude u zatvoru, tako je. To stvarno, ja ne znam, ne mogu da grešim, da ono kažem, ajde, da srljam, ali ja mislim da neće ovako ovo da prođe. I bio je gost kod Milana, ne znam ko je sad bio, ja mislim da je bio, aj sad, na vrh mi jezika nije ni bitno, da čovjek kaže da su naprednjaci nastali od izvojenog krila radikala još pre 100 godina i da su stradali tako i tako. Ja mislim da će ovi tako da strade. Ja mislim da će da zapale na vreme, to nešto mislim da su dovoljno mudri da kad dođe voda do poda da odu odavde. Pa šta znam, ne znam, evo ljudi su tu iz Smederevske Palanke pričaju. To niko nije spomenuo, ja Palanku poznajem, meni je otkud Smederevske Palanke, Šumadinac. Pa to samo sve poplavljeno, besrušeno, niko, ali u Palanci je Demokratska stranka na vlasti. Uh-huh.
E, to mi jučer, to nisam ni znao, mislim, to meni... Pa šta, što bi se o tome pričalo, svašta? E, tamo... To su samo ljudi koji su nastradali u poplavima. I tamo pomoći nije nema. Tema. Nema pomoći, to uh-huh. ti je i to. Tako će uh-huh. da bude i ovde, taj Obrenovac. Ja sam ti rekao, to ako oni naprave, ja ću... to je ručno da napravim još jednu kuću. Da, evo vidim, igraju se vruće hladno, znaš, kad vide da su ljudi pukli sa živcima, oni objave u više novina, otprilike naslova, evo, počinje mene, izgradnja kuća, stiže pomoć, pa onda opet ništa. Izvini, mene u Nišu, bre, prošao sam, nisam ni video, bre, prestrojio sam se pogrešao pre 6-7 godina u Nišu, da išao sam srednjom trakom da skrenem desno kod nekog auta električa da snimljali se i tablicu sve stiglo na ime moje žene. Patio sam kadno da sam prošao kod crvena, jedan da mi skukao, da mi ne uzmu dozvolu. Oni posle 10 dana ustanovili da ovo strana tablica, a mene našli, tad mi bila kova na VR, Vranje. Uh-huh. Nisu bilo ove tablice sad, svaki grad. Ma našli me posle 10 dana, posle 10 dana stiglo. Kako da ne? Posle 10 dana stiglo, oni se sad setili, bile strane tablice. Ma toliko je smešna priča i žalosna. Pazi, sad to što si pomenuo, evo i Mića mi je poslao taj članak koji Srbija danas .net objavio, ali ima recimo, videla sam i Blic je napravio akciju Pomozimo policiji. Znači, da se jave svi građani koji su na tom mestu dobili prijave, znači, gde su ih kamere snimile, da su činile bilo koji prekršaj. S obzirom da znamo da te kamere odlično zoomiraju stvari i tako dalje. Znaš, ajde da pomognemo policiji da odradi svoj deo posla. Pa gledaj, da ti kažem nešto. Na primjer, ja sad kad bi tebe vidio da si prošao kod crvenu, znaš kad bi se dočinio? Znači, da prođeš kod crveno, da ne ubiješ nikog, ne bi ti se dočinio nikog. Pa sad je pitanje i da ubiješ nekog, da li ti je neko da se dočinio? Ma, svi se plaše. Pa ljudi su zaplašeni pa, svim i svačim, bre. Pa to ti pričam. Tako je. To ti pričam. Evo sad da se pojave, evo ti, to pričam sa prijateljima. Evo sad, na primjer, da dođu dvoje ljudi, kažu, ljudi, evo, mi smo bili Zorana Đinđića. Mm-hmm. Pa znaš, kad bi izašao iz zatvora? Kad bi stigao do kuće? Nikad. Mm-hmm. Samo bi te rekli, dobro, sa čekaj tu i ne bi ni izašao više. Znaš tako. To nije rešeno i, znači, evo, pojavi ti i kaže, ja sam taj koji sam uradio to i to. I? Ništa. To prelazi, to već nije to. Kraj priče. Kao što je taj likvidirani Panić i sve. Široki, pazi, mnogo tema za priču. Pa, ne znamo prosto odakle da krenemo i ne znaš... O ovima možeš da pričaš 6 dana, znači, da, 7 dana. I zabrinjavajuća je situacija. Ja sad, evo, ja ne znam koliko pričam, mnogo. Da, prvi evo, put, malo smo odužili. Prvi da. Put pričam dugo, baš prvi put. Znači, možeš da pričaš koliko hoćeš. E sad, da će neko da mi dođe za sat i po dva, to Bog sve će. Pa vidi, većina ljudi tako razmišlja, zato i čuti, a mi bismo trebali upravo da postavljamo svi pitanja i onda ne bi smeli uopšte tako da se ponašaju, jer to prosto nije demokratski, ako već u demokratiju se zaklinju. Malo ironije. Ok, evo Gorane i Vladimir čeka na Skype, oduži smo malo priču, ali hvala ti svakako na javljenju. Ne, ništa, razumem. Ok, prijatno. Vladimire, dobar dan. Jer se čujemo? Čujemo se odlično. Uh-huh. Kao i do sada, 2 puta sam zvao. Uh-huh. Ono, kad je bio onaj astrolog, sećam se, kako da ne. Pa evo, ja sam tu malo slušam, ovako malo po kući. I ovaj slušalac sve priča, znaš kako jeste. Sve što ti kažem, samo što ja bi da uvek kažemo, kad kritikujemo, da damo i neka rešenja. A oni dobro, rekao je on rešenje, da se vežemo za Rusiju i to je tačno. Ne možemo mi sami, mi smo mala zemlja ugrožena. A koje je po tvojom mišljenju rešenje? Šta treba da se radi? Ako već kažeš, kad već kritikujemo, da dajemo rešenje. Pa tačno, pa to je nešto najbliže politici Dveri. Šta? Pa sve ovo što je u programu Dveri, što Dveri govore, to je, ja se slažem sa 99%, glasao sam za njih i glasat ću opet, ako bi sad bili izbori, opet bi glasao. Zato što, ne znam, hoću da kažem da
to ne može da dopre još, mislim, zbog te medijske blokade ne može da dopre do šire kruga ljudi, jer su oni isprani mozgovi preko televizije i ovih novina što sve drži pod kontrolom naprednjaka. Znamo čemu govoriš. Ja sam imala situaciju, recimo, da razgovaram sa jednim prijateljem koji nema pojma, naravno, o Dverima ništa, osim ono što je, pošto normalno ljudi su toliko zauzeti sobstvenim problemima. On te pita ko problemima. Su to pita? Ne. Zna, ono što zna, zna iz medija što prati, jer, kažem ti, nema vremena da otvori sajt, da pročita čisto što ti ljudi rade i čime se bave i šta nude. Nego je prosto išao sa one pozicije, rekli mu ovima šta će meni ti i tako dalje. I zaista ima taj jedan ovako odbojan stav koji mu je plasiran preko medija, jer za Boga Dveri kad dođu pobiće na sve ovde, otprilike je to neka njegova vizija. Mislim, ja sam ga pitala, jel ja tebi... Da, ja sam ga pitala, ličim li ja tebi, reku, na neku ko je ekstreman i neku ko je lud. Da. Ne ti, pa ja i podržavam. Zar ne misliš da sam onda ja malo flipnula? A on kaže, pa ne, kao šta, ti sve normalno pričaš. Ja kažem, pa pogledaj onda šta rade Dveri. Znači, svako normalan će se prepoznati u njihovom programu, bar svako ko želi neki normalan život. Da, znači, nego mi smo ispreni mozgova, naročito od 2000. godine kad su došli ovi prozapadni, da je sve dobro na zapadu, a ono, Rusija maltene nije bitna. Znači, ma nije, pazi, nije uopšte problem. Čisto radi nekog folklora ili nešto to. Ma imaš ti mnogo dobrih stvari na zapadu, uopšte to nije pitanje. Problem jest, je što, ima, problem je što nisu usvojene dobre stvari sa zapada. Šta kažeš? Problem je što ovde nisu usvojene dobre stvari sa zapada. Da, mi smo usvojili ono najgore. I mi nismo predviđeni da budemo deo onoga što su, čime su oni prosperirali, nego da budemo jedna kolonija koju će oni da drpaju. I moram nešto da ti kažem. E ovako, ako pričamo o nama, ljudima koji svakodnevno ovako se susrećemo i razgovaramo, najveći zagovornici zapadne ideologije su ljudi koji nikad nisu bili na zapadu. Da. Veruj mi na reč. Znači, svi ljudi, oni sa kojima sam ja razgovarala, koji su toliko zagriženi za zapad, uglavnom nisu izašli dalje od Srbije. Znači, eventualno Crna Gora, more, i to je, ako su imali sreće. Da, ti pitaš jeste bili, oni kažu, da, nisam nikad bio. I ako im ja kažem da pričam sa pozicije nekoga ko je boravio na zapadu, pošto ja nisam samo putovala turistički, ja sam živela i po pola godine i malo više u nekim mestima, govorim s pozicije nekoga ko je nešto video i zna. I ja sam bio godinu i po dana. I, pazi, ti njima kad kažeš za neke jako dobre stvari sa zapada koje ovde nisu usvojene, oni kažu pa mi se za to borimo, ali čoveče, ti to ne dobijaš. Tačno. Kako to ne shvataš? To dobijaju na zapadu oni koji su njihove nacije, njihovi građani, njihovi vernici, katolici, protestanti i ostali. Ma vidi, mislim da se tu mnogo ne zanose oni tom pričom. Oni više razmišljaju po principu, pazi. Znaš kad je zapad bio... Kad sam ja bio za zapad, kad je bila komunistička diktatura. Znaš, ono, početak slobodne vlasti i to, kada, Ma ne, znaš o čemu se radi? Kad su dolazile dobre vrednosti. Seti se, evo, banalizovat ću stvari, ako može. Čisto, evo, moje reko razmišljenje kada već to pominješ. Seti se, recimo, nekih filmova holivudske produkcije starih. Svi su imali jednu poruku, američki san, bolji život, prave vrednosti, uvek dobro pobedi zlo, jel? Da. Sad imaš potpuno drugu priču, iskrivljenu sliku, gde je nasilje apsolutno dominantno. Da, i seks. Tako je. Sa druge strane, znači, poruka je, ako si dovoljno bezobrazan, ako si siledžija, uspećeš u životu. Da, nema morala. Tako pa je. To ti je ono... protestantsko što Vučić pominjao, a ja sam znao od ranije, ona knjiga onoga Webera, tako mi? A dobro, on se na Webera poziva sad, da. On kaže da si ti uspešan hrišćanin ako imaš što više para, razumiješ? Da. Ajde kažemo da je to jedno. I na tome se zasniva ideologija, jedna od ideoloških glavnih knjiga Zapada. Ja nisam stigao da čitam, mrzim je da sad, znaš, ali znamo čemu se radi, znam protestanci, znam katolik. Da, pojednostavimo stvari, da. A naročito je problem što smo mi to poprimili. Ne, problem je što mi nismo zadržali svoje dostojanstvo, a moram da priznam, pazim, a to koliko... su
Nakoliko da sam bila protiv Miloševića i njegove politike koju je vodio onog momenta kad je Srbija isporučila Miloševića, ja sam se ostila jako loše, gde su prosto poništili dostojanstvo svakog Srbina. Jeste, jer nisu ja dozvolili bio, znači, da mu se sudi tu gde je kriv. Jeste. Pa ja sam uvijek bio, borio se protiv Slobe prvo kao SPO-ac, posle sredinom 90-ih kao radikal. I onda kad sam vidio šta priča u Hagu čovjek, prvo bilo mi je žao, vidio sam da ovi ništa novo, dobro ne donose ovaj DOS, i kad su ga isporučili, bilo mi je žao, ali kad sam posle ono narod je gledao, znaš, ono prenose sa suđenja, e onda smo shvatili šta se desilo, znači, plus kad ono vratiš film, pa onaj njegov govor, onaj 2000-te, onaj pre drugi krug izbora koji nije ni bio, ovaj, kad je on ima na YouTube-u, traje 15 minuta. Da, evo sad ga svi ruski mediji vrlo često objavljaju. Da, vidiš. I onda su ono vreme pričale, ma ja, propaganda Miloševićeva komunistička ili neke gluposti su pričale, ali mislim sve na to... Na, znaš kako, dobro, sve... ja nisam neko ko malo, ajde, tako romantično postavlja stvari. Sa druge strane, ne mogu da budem iskrena, nije mi žao Miloševića, niti njegove porodice, jer su nisu bili dobri prema ovom narodu. I u tom smislu nemam tu vrstu sažaljenja. A da mi je žao našeg naroda... Da mi je sve gori od njega, čovjek. Da mi je žao našeg naroda koji je unižen isporučivanjem bivšeg predsjednika, da. To je nešto što u meni budi jedno ogorčenje, da. Slažem se. Dobro, Vladimire, zahvaljujem ti se. Važi. Veliki čao. Pozdrav. Dakle, evo ovako sad, da se vratim na neku od ovde zanimljivih stvari koje smo pomenuli, nažalost zanimljivih, uvek to moram da naglasim, jer to zanimljivo podrazumeva uvek u moje glavi, barem što se ovog perioda i našeg načina života tiče, ona, često pominjem tu cigansku kletvu koja kaže da Bog da žive u zanimljiva vremena. Pa u tom smislu, eto, mi živimo u takvom jednom vremenu gde, recimo, evo, građani, jel, pozivaju sami, prave inicijativu, jel, da pomognu policiji da se pronađe ubistica Luke Jovanovića, s obzirom da, evo, da, ovo što srbijadanas.net kaže, da u stvari režim krije ubicu u Srbiji, da postoji samo 6 registrovanih mini Morisa countrymen. Taj članak koji sam pomenula kaže da oni imaju svoj provereni izvor koji to tvrdi i postavljaju pitanje zašto Vučićev režim krije ubicu i kakva je uloga čelnih ljudi policije u ovoj režimskoj ujdurmi. Miće dodaje, ovi kojima sli komanduje stvarno imaju bujnu maštu, strana registracija. Svašta ćemo mi ovde još da čujemo. Ja u to ne sumnjam, znači kad je to njima potrebno, kako da ne. Evo, Boban kaže, bonjour Gagili. Kupio sam činelu i odmah sam požurio da sačekam da Gagili dođe i kad je danas u Bus Plus. E, videla sam šta si mi postavio na profil, oduševila sam se. Sećate se one scene iz Koto tamo peva kad Pavle Vujisić traži kartu, kad ovaj kaže kako, pa avionsku. Počet ću ja dobro da se, što bi se rekao, sprdan s ovim kontrolorima. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Miroslav Fikri iz telefona. Pa ja sam od onih slušalaca koji se ne javlja redovno, u stvari redovno slušam obavezno, znači Milana Milenkovića, sve vaše kad god, znači obavezno slušam, ali se ne javlja. A ništa, sad sam se to malo... da kažem nešto, što kažem, neko svoje mišljenje. Kako da ne? Kako bismo mi pomenuli, svako daje neke predloge, ali ti predlozi od nas slušalaca ovako kako mi slušamo i sedimo u svojim izvanom, ništa ne rešavaju. Moje mišljenje, možda sad ne znam, možda ne smijem to da kažem, ali da to može, da u ovoj situaciji može samo da reši neko poput organizacije koja ima APIS. Jer svuda sede izdajnici i odnosno ovaj strani plaćenici, a to nije malo, to je 10.000 ljudi koji u svakoj kancelariji sedi. Da. I radi, odnosno i izvršava naredbe njihove, sve jedan tu koji se nalazi u tim kancelarijima, bilo po komorstvu. Prema tome, jedino rešenje je tako, ali to mogu ljudi iznutra koji su stručni, školovani, patriote, da to nekako, znači ako ništa drugo da ih markiraju, ništa drugo, eto. To je jedino moje mišljenje. Ne bih ja da dužim, pošto ne znam mogu da pričam o ovoj. Ali da, zanimljivo, zapaženje. Redovno slušam.
Da, hvala vam Miroslave. Hvala i vama prijatelj. Veliki pozdrav. Da, i zanimljivo jeste ovo zapažanje upravo što je gospodin Miroslav rekao vezano za to koliko ljudi u stvari sedi kao izdajnici, plaćenici i ostalo. I sad imamo tu jednu stvar, nekada se ovo što je rekao prepoznavanje od strane naše inteligencije. Nešto mi se čini da tu imamo jedan mali problem, bar nekako kako ja to vidim. Čini mi se da smo nekad imali mnogo manje tih ljudi. Sad su se nekako udružili, što Milan Milenković inače iz ove kasta, ali sad su to onako grupacije. Znači imate, nekada je bilo dve, tri porodice, pa su oni ti koji ubiraju plodove, a sad je nekako to došlo, Boga mi, da su to dobre grupe ljudi koji dobro žive na račun svih nas ostalih. Sad ko za koga radi, to ćemo tek otkrivati, pretpostavljam. Dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje. Dragoljub Popović iz Gračanice sa Kosova. Drago mi je, Dragoljube. Pozdrav vama i vašim slušalcima. Htio bih samo da kažem u vezi Miloševića i odlaska njega u Hag. Žao mi je kao Srbina, kao čoveka što je otišao u Hag, ali mi nije žao načina koji je došao. On na ovim izborima pre rata 96-7 koji su bili, ako se setimo da su ovde na Kosovu družina SPS, Minja, Miga, Kecman i ostali banditi, punili glasačke kutije šiptarskim glasovima iz Drenice, tamo gde decenijama struje nije naplaćivanja, ali nekamo li neko izašao na ovaj izbore i tako pobedili na krađi i na prevari, došli do, na vlasti SPS zajedno sa Miloševićem. Njegov izbor nije bio legalan tih godina i da smo tako i dočekali rat sa nelegalno izabranom vladom i predsjednikom. A drugo, vezano za ovog gospodina koji je pričao uvezano za trgome i gospodina Tome Nikolića. Toma Nikolić je ovde godinama 90-ih imao firmu zajedno sa Pedom Mikićem koji je vlasnik trgome. Oni su zajedno ovde sređivali sa Švicarima. Njihovi glavni financijeri su bili Bedrija i Basilija. Oni su isto i finansirali kampanju Tome Nikolića. Dragica, žena Tomina, imala zajedničku firmu sa Pedom Mikićem. Radili su tako što su pod maskom patriotizma, radikalizma, odlazili i kupovali firme koje su bile u stečaju. E, da to ne padne sa šipterima, dajte nama, ali mi nemamo para da damo kao što imaju šipteri, pa onda firmu uzmu 10 puta jeftinije nego što bi je prodali onako na slobodnom tržištu. A onda, posle mesec, dva, tu istu firmu prodaju šipteri. Među takvim firmama je i ovaj Grmija, samo usluga onda, to mogu da vam nabrojim jedan objekat koji je ogroman, koji uzme za jeftine pare, objekat nalazi u Prištinu, pored železničke, železničke pruge naselje Vranjevac, koje su uzeli po bagatelnoj ceni, ali će ga posle mesec, dva prodati šipterima da je na 10-15 puta skuplje. To je trajalo tako decenijama gde su oni kupovali ovde firme po Kosovu i preprodavali. Eto, to je bio posao gospođe Dragice Nikolić, žene Tome Nikolić. A ja verujem da i sad prave razno razne poslove dole sa nekim ljudima, čelnicima. Da, i dalje to rade. Evo sad ću da vam navedem i primjer koji se skoro desio, gde je Pedan Mikić vlasnik trgovina. Ostvari nije sad, nego se desio za vreme vladavanja Čovića ovde, Nebojše Čovića. On je prodao kuću stambenu, površinu jedno 80 kvadrata i plac jedno 3-4 ari na periferiji Gračanice, jedno desetak puta skuplje, da bi se tu otvorio navodno koordinacijni centar za Kosovo i Metohiju. Tada je prodao negde oko, ja mislim da je negde 500-600 hiljade maraka, ali to više realno nije vredilo od 50 do 60 hiljade maraka. E, to su ti takozvani biznismeni koji su pljačkali državnu kasu i postajali biznis. To je samo jedan od primjera koji bi mogao da vam navedem za Dragicu Nikolić i njeno poslovanje ovde na Kosovu, a mnogo je primjera. Ako normalno ne želim da oduzimam vreme sad, slušam. Kako da ne, ima izuzetno mnogo primjera, ali volila bi samo jedno pitanje da postavim. Vi ste dole, ali tako? Da, u Gračanici. Kakva je situacija tu, kako ljudi žive? Ovde je potpuna okupacija SNS. Ovde nisu okupatori, ni šiptari, ni ovi Amerikanci koji se šepure puškama, tenkovima, verujte. Oni prođu
Ne dira me i ne dira ga. Ratovali smo protiv njih, jeste, brate, ratovali smo protiv tebe, šta ja sad mogu. Ali je problem ovde SNS. Aha. Koji je sve okupirao. Sve je normalno lova. Da. Strašna je situacija, pre svega, u manastiru Gračanica, gde je ogroman novac ubačen, da bi oni mogli da dođu da se slikaju ispred kamere. O krađi u samom manastiru, to je strašno govoriti. Ogromne pare su otišle u manastir na ime spašavanja Kosova i Srpstva, a su završili u privatnim džepovima. To vam mogu pokazati na primjer od jednog donatora Ljilje, ovaj Karan iz Novog Sada. Žena je donosila ogromne pare tu i kada je videla da je završila, pokrenula je krivičnu prijavu protiv uprave manastira i protiv ovog ekumeniste današnjeg koji sebe naziva vladikom kosovsko-metohijskim, koji je protero onog našeg jadnika koga je Bog doveo do ovde, a ovaj koji je došao po zakonima Bajdena, američkog ovog, danas ovde strašne zločine radi. Tako da sve ovo što danas radi je neka završna faza čišćenja Kosova. Koliko ljudi mogu da promene stvari ako uopšte mogu? Pa ako se bude imalo mogućnosti da se negdje iznesu sve ove krađe o kojima pričam i ove zloupotrebe koje se rade, mogu da izađu u javnosti. A najverovatnije da bi, kada bi se saznalo malo šire, ljudi kad bi saznali o njihovim zloupotrebama, da bi se promenio i odnos prema njima. Da, samo ostaje ono da je kod ljudi veliki strah da bi takve stvari uradili. Pa verujte da nije veliki strah. Ne, bar nas ovde Srba, koji smo zaista ostali ovde, koji nismo svoje nekretnine prodali šiptarima. Imamo i udruženje Srpsko pravoslavno bratstvo koje okuplja ove Srbe koji nisu prodali nekretnine šiptarima i koji nismo kupili rezervne položaje van Kosova i Metohije. Ali je mogućnost da bilo gde i bilo šta progovorimo, a imamo ogromne dokaze o svim tim kriminalcima koji su sa Kosovom, Veljka Odalovića, Rade Trajković, Jorgovanke Tabaković, Zvonka Stevića i da ih ne nabrajam, ima ih poprilično, ali nemamo gde da iznesemo. Nadam se da će biti prilike, eto tome služi jedan ovakav radio, pa da ćemo se proširiti. Pa, drago mi je da, eto, postoji tako nešto, da može da okuplja one ljude koji nisu učestvovali u kriminalnim radnjama. I kojih je još uvek više nego ovih koji u manjini očigledno nam kroje sudbinu. Mnogo, mnogo više. Zahvaljujem vam se, Dragoljube. Hvala i vam. I veliki, veliki pozdrav za Gračanicu i pozdravite sve naše Srbe tamo. Hvala, s Bogom. Prijetno. Evo, da, Ilija je uklonio ovde poruku, samo ću da obratim pažnju malo na poruke sa Skype-a. Dakle, evo, Nenad kaže, zdravo Dragane, evo i ovde kod mene je vruće, aha, što se Kanade tiče, jel? Ali na moju sreću imam dve klime, pa je ugodno. Slušam, gospodine, ne mogu da verujem, zato ja i hoću da dobijem sud, ali ne protiv nekakvih imena i prezimena, nego sam ja podneo krivičnu prijavu protiv funkcija. Jer ako bude dokazana krivica, funkcija ili odgovornost predsjednika opštine, šefa kriznog štaba, načelnika MUP-a, komandira vatrogasne jedinice, država će morati da plati 100% štetu, jer oni su država. Zato bi svi oštećeni trebali grupno da podnesu tužbu protiv njih, jer iza njih stoji država. Nenade, odlično zapažanje, ali za neku uređenu zemlju. Bojim se da ovde to neće tako proći dok se neke stvari ne promene. Leka kaže, pozdrav, Dragana, takođe uzvraćam. Pitanje je pod kojim izgovorom se uopšte zaprašuje, komarci, šta, hvala. E, nema apsolutno nikakvog objašnjenja, verovao ili ne. Čak idu i negacije, znači, tako da... Da, evo, tekst kaže za to što je Goran pričao o chemtrailovima, znači, pa kaže, isto se dešava i u Rusiji, nebo je premreženo i tamo i u Kini, što znači da su svi oni u igri. Pa, a što je najbolja fora, najviše zaprašivanja se upravo dešavalo i odakle i krenulo iz Sjedinjenih Američkih Država. Znači, ima čak i mapa, mislim da su Hrvati radili, bar što se toga tiče, udruženje koje se isključivo time bavi, i napravili su mapu sveta otprilike gde se najviše zaprašuje, odnosno gde mestimično i gde ništa ne rade od svega toga, i u tom smislu bile su neke crvene, žute, zelene zone. Srbija tada, bar po toj mapi, je još uvijek bila u žutoj zoni,
A verovali li ne, Grčka je u zelenoj, znači u Grčkoj se još uvijek ne zaprašuje. Evo, Aleksandar kaže, da li se sećate izjave Vučića, ne želimo da podignemo tužbu protiv tajkuna dok ne sastavimo predmet kako treba da nam se ne obije zbog proceduralnih stvari. Ne odbije, da. Nije to tako davno bilo. To je povodom silnih podizanja tužbe protiv tajkuna. Pozdrav, očigledno da je u funkciji pranje pojedinih ljudi, ono silnih bit pod znacima navoda i jesi u pravu, pa dobro, hleba i gara. Kaže Stojana, ti baba, jel imaš kartu? Švercujem se. Vidi, dok ne vidim onu rakiju i pršutu, neću ni jedno pitanje ti odgovorim. Mada ne ide nešto po ovoj vrućini, prije malo možda neko belo vino, recimo, to bi sad ovako leglo baš. Jel da, evo i Petar se slaže. Da, govorimo o problemima Srbije. Čini mi se da svaki dan izaziva samo još jaču ogorčenost kod svih nas i da nekako imam bar takav utisak ja, ili možda zato što sam usko opredeljena ka tim stvarima, ne znam, ali nekako kad god nešto čujem, prosto izaziva onaj osjećaj u stomaku koji tera na mučninu i pitanje je pa da li je moguće, ljudi, da li zaista mislite da tako nešto može da prođe, i onda prođe jedan, drugi, peti dan i vidim da im je prošlo i ostajem apsolutno šokirana. I ostaje to pitanje dokle i kada će se neke stvari u Srbiji promeniti. I napokon stigu taj topli talas koji su nas plašili. Šta ono bi, kao imaćete najtoplije leto ove godine, ono ispade najkišnije leto ove godine. Kao dva puta padala kiša ove godine, jednom dva meseca, jednom šest meseci otprilike. Ali, Bože moj, preživit ćemo, rekao i ovu vlagu. U svakom slučaju, što se današnjeg dana tiče, po nešto i novo u Radio Snaga Naroda, Petar Sekulić kao podrška moralna i tonsko-tehnička realizacija. Ja sam Dragana Kukrić i eto, želim vam da ovaj dan provedete, ajde kažem, što mirnije i što bolje, onako barem po ovoj vrućini kad je u pitanju bar Srbija, što se ostatka sveta tiče. Ne znam kako je svuda vreme, znam kako je ovde gde trenutno boravim. Vidim ovde da je bilo interesovanja za ljudi koji verovatno nisu znali zašto je Milan otišao ranije, odnosno neki su čak mislili da nije ni bio tu, međutim da, bio je tu. Milan Milenković je oko 13 sati otišao, kažem, malo ranije, zato što znate i sami da je preminuo naš dragi prijatelj istoričar Miroslav Svirčević i Milan je otišao na njegovu sahranu u Pančevu koja je danas, tako da zaslužuje taj ispraćaj od nas i u tom smislu, eto, još jednom moram da izjavim saučešće i da kažem da je nama pogotovo ovde u radiju svima izuzetno žao, jer zaista nas je napustio jedan poprilično veliki čovek sa svim onim što je ovde govorio i što ste imali prilike da vidite i kroz njegove radove. Elem, što se današnjeg dana tiče, da, evo, pre svega da poželim i dobrodošlicu mom spoljnom saradniku, kako kaže, pozdrav gospoja. da, gospoja. Vruće neće da može. A šojke, Srbija je bila, a i bit će zemlje čuda dok je ovakvi zumbuli i ostale cvećke vode. Pazi ovo, zrenjaninski biskup dr. Ladislav Nemet potvrdio je na Novosadskom dnevniku da je patrijarh srpski Irinej pozvan da u Vatikanu poseti papu Franciska i otkrio da su crkvena vlada i poglavar Srpske pravoslavne crkve prihvatili taj poziv. Pazi, moliću lepo, rekao zrenjaninski biskup. Šta je on? PR naše Srpske pravoslavne crkve, zar je i koliko je još uvek naša? Ili, uđite malo dublje u analizu ovih reči, uvek lucidne u izražavanju, Vedrane Rudan, nisam bila u kontaktu sa izlučevinama bolesnika od ebole, pa ipak mi se riga. Dokle će nas strašiti muslimanskim terorizmom, Putinovim ubijanjem ljudskih prava i ebolom? Sve u isto vreme. Kad god se u svetu dogodi opaki zločin, ovaj u Gazi je holokaust, onda nam vladari sveta šutnu na naslovne strane svojih medija na izlečivu boleštinu. Da, setite se u Srbiji najave svinjskog, ptičijeg gripa i ostalih bolesti. Sanila, sada je bole, što je mnogo, mnogo, a tek ovi sa vlasti kao šuga dosadnija svrbe. I potpuno si u pravu, što me natera na razmišljanje, eto vidiš, kao i uvek, vrlo slično krećemo dan, ali zaista čitala sam neke ovako zanimljive tekstove po internetu i suštinski došla zaista do zaključka da se svi koliko toliko misleći ljudi u Srbiji slažu da je uvođenje strahovlade definitivno manir Aleksandra Vučića i da to možemo da vidimo otprilike
kroz sve segmente našeg društva. Što se više plašite, znači, mislim, konstantna je paranoja u pitanju. Otprilike neko zapažanje jeste da je čovek u večitoj frci sa nekim. Znaš, ako nije prirodni neprijatelj u vidu nekog tajkuna, onda je prirodna katastrofa. Znači, ali stalno mu nešto prete i stalno je on na nekom oprezu i stalno je on nešto jadan i ugrožen. I otprilike tako treba da se osjeća svako u Srbiji, u smislu svi smo paranoični, do te mere poludeli od straha da svašta može da nam se desi i svašta možemo da očekujemo. To otprilike neka možda i današnja priča, eto nešto čemu bi volila sa vama da podelim to neko razmišljenje, prosto da, eto, negde probate da me razuverite, da mi kažete da sam skrenula šalu na stranu, ali zaista je utisak takav i koliko to u stvari se odražava na naše svakodnevne živote, eto, to je ono što je meni nekako zabrinjavajuće, jer mi se čini da to vodi u zaista neki onako haos koji može da bude i tekako nekontrolisan, makoliko se oni trudili da prave kontrolisane haose svuda u Srbiji pa i u svetu. U svakom slučaju, ajde, o tome ćemo u nastavku, no pre nego što krenem sa tom pričom, volila bih samo evo da obratim pažnju na neke od poruka koje su pristigle, da ne bude da se sa zakašnjenjem čitam. Ivan Brkić je poslao, znači, poruku koja kaže: hoću da pomognem vaš i moj radio, ali nemam nikakav račun u ovim pljačkaškim bankama, samim tim ni mogućnost plaćanja preko njih. Pošaljite mi mailom broj žiro računa na koji mogu da uplatim neku crkavicu kao pomoć. Redovni slušalac Ivan Brkić, veliki pozdrav. Ivane, opcije za plaćanje na sve moguće načine koje mogu da se doniraju ovaj radio nalaze se na našem sajtu www.snaganarodo.rs. Imaš tu opciju donacije pa možeš da pogledaš, tu se nalazi i postnet varijanta i PayPal i račun, kako god. Znači, ja zaista ne znam na pamet, jedino je to što sam uradila, to je da te uputim na to. Kao u ostalom i svakoga ko smatra da je ovaj radio neophodan, evo jedna poruka koja kaže: ne, radio koji nema alternativu ili radio koji nema zamenu, radio Snaga naroda, pozdrav iz Stokholma, veliki pozdrav za Stokholm i hvala najljepše na podršci. A sa druge strane, takođe Nadežda je poslala: objavite ovo pod hitno, a u pitanju je objavljeni tajni ugovor sa Etihadom Arapina, sošišali kao ovce. Videla, šta je drugo novo u zemlji Srbiji osim da saznamo ko je tu profitirao, mislim, na privatnoj liniji, znači ko je tu stavio pare u džep da bi ojedio ovu zemlju, zar je šta novo, a u ostalom i da imamo čime da se bavimo dok nam uzimaju parče po parče života. Ajde, o tome ćemo u nastavku. A otprilike u Srbiji zemlje čuda, sve ono što smo govorili u prethodnom satu, pa negde ne mogu da ne pomenem momka što su uhapsili, tako juče smo i pominjali, 95. godište, inicijali su SS, kaže da je zadržan 48 sati zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanja sigurnosti. A ono što je zanimljivo, ako je izvor tačan, i je li to o čemu govore, da je on više puta pozivao broj 192 i da je uputio pretnje premijeru ili ti predsedniku Republike, predsednik Vlade Republike Srbije Aleksandru Vučiću i prvom potpredsedniku Ivici Dačiću, pa to je bar MUP izdao kao saopštenje i onda su brže bolje uhapsili čoveka, ali zato recimo ne mogu da pronađu vozača countrymana, ne mogu mnogo što da urade, što bi trebalo da urade, a sa druge strane, evo, dečko koji je pozivao policiju i tamo pretio. Da, a on je zanimljivo, kad se stavi premijer Republike Srbije, a prvi potpredsednik vlade, što nije prvi potpremijer, znači kad već se lupa. To je otprilike neka terminologija. E da, samo da ispratim još po nešto što je bilo na Skype od poruka. Da, Boban je dodao, Slina je kontroverzan, prvo laže, glupo i smešno, pa njegovom naše kamere u Srbiji ne očitavaju strane tablice. Smešno, prvo je izjavio da tablice uopšte nisu očitane putem videonadzora. Šta je sa uviđajem? Ovo je skandal. Zgaze dete, vlast prikriva jer je to ipak nečiji sin, ubica, za Luku nema veze, to nije ničiji sin. Sramota šta vlada radi.
ostavljaju takav utisak, to je činjenica, pa sad evo vidit ćemo da li grešimo ili osuđujemo prevremeno, evo može i to da se kaže, što bi Vučić uglavnom i rekao, da ga svi napadaju bez razloga, kažem, to je ta neka stalna paranoja njegova koju prenosi na narod. Mićo mi je poslao, da, Srbin Info objavljuje, rođene su prve GMO bebe u Sjedinjenim Državama, počelo stvaranje veštačke populacije. Po svemu sudeći, uskoro ćemo biti svedoci postojanja dve rase ljudi. Jedni će biti stvoreni od Boga, savršeni u zamisli, dok će drugi biti veštački stvorena bića, ljudi koji će svojom savršenošću nadjačati običnog čoveka. GMO bebe, a Mićo kaže, Bože, što odmah pomislim na Čedu iz LDP-a ili LDP-a i onog jadnog Julina ili one senzualne usne prvog margarina Srbije. U svakom slučaju, čuda ne fali ni u svetu što se toga tiče, a mi to nekako dobro pratimo, izgleda, jer smo bar kao jedan veliki eksperiment. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje bajkovitom Zemunu. Nema šta kod nas u bajkovitom Zemunu, da nema. Mi imamo i Akademiju za bajke, zaboravila si? Kako da zaboravim tako nešto, ni slučajno. Pa, reci ti meni, da li ti znaš koji je dobar narodni lek za ovu vrućinu? Šta valja da se radi? Nemam pojma, stvarno. Da se popije jedna rakijica. A, da. E, a kažu i surutka da je spas za vrućinu. A dobro, za surutku ne znam, ali znam za rakijicu i vidim rezultate od toga. Za tebi i za našeg druga Gorana iz Banje jedna je zvanična i stručna informacija. Znači rakijica. Pošto se ti Toma registrovao kao proizvođač rakija, on ima specijalnu rakiju, zove se Bunjik. Aha. Ko nju malo popi, on počne da bunca koje kakve gluposti i nerazumne stvari. Eto, zato ja vama ne preporučujem uopšte da pijete tu rakiju. Ja je nešto ne volim, proti kažem po vrućini, ne prija mi. Pa dobro, ja sam gledao starije ljude, da oni uzmu malo onako lizne, su kaže, na jezik da stavi, čisto ovaj da se manje znoji i lakše ponositi vrućinu, ali ovo je specijalna rakija Bunjika i zato ovaj njemu ide tako je dobro i prodaje. Da, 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 zato mu dobro ide i ovaj odmor koji je Vučić zabranio svima, ali tako bi? Pa Vučić, koliko se ja sećam, ide u Borski rudnik da tamo kopa rudu. Bar tako se pojavilo zvanično da je on podnao zahtev upravi rudnika da dođe kod njih malo na ovaj praksu. Mm-hmm. Da li će da ide u podzemnu ili nadzemnu eksploataciju, to je već pitanje. Ne znam gde će da stave. Ostavljaju mu kao mogućnost izbora. Pa ja bih mu radije preporučio da ide u podzemnu eksploataciju i da boravi tamo jedno par godina. Mm-hmm. Bili bi mnogo, mnogo mirniji i lepši bi nam bio život bez tih njegovih bicera nebuloze. Uh-huh. Tako da ovaj, neka povede celu svoju buljuventu i bit će nam lepše. I svi ovi njegovi doktori, pošto se on deklarisao, meni tu deluje kao da je neki profesor njihovog sveučilišta ili fakulteta, kako hoće. Pazi, evo za tebe jedna ova izjava koju Kurir objavljuje, to što kaže Vučić, onako je naslov bar, jel, kaže, ovde sam dok Srbija ne izađe iz krize. Možeš da zamisliš kakva je to pretnja. E, pa lepa mu je to izjava. A ako hoće da bude tu dok ne izađe Srbija iz krize, neka odmah ide i mi izlazimo iz krize. Uh-huh. Jer mi ovde imamo najveću krizu upravo u njihovom ponašanju, u njihovom moralu. Mm-hmm. I zato bi bilo poželjno što pre da ode i da se mi lišimo svih tih njihovih gluposti i Beograda na vodi i Srbije pod vodom i gradova bez vode i svih tih njihovih zaduženja koje mi imamo. Koliko imamo mi? 3,5 miliona evra dnevno zaduženje. Mm-hmm. To kad se skupi na godinu dana izađe milijarda. A gde su njegovi veliki prijatelji, Arapi, koji su investirali ovde? A da, to je tek priča koja će se pričati očigledno. Ma, to je najveća bajka njegova koju je on osmislio. Ja ne znam ovaj, u kojem je položaj on bio kad je spavao i sanjao tu bajku njegovu. Jer od svih tih njegovih bajki nema nikakvih dokaza da će to biti bilo šta ovaj, sprovedeno. A jedino ona restauracija, to je bila kreditne zadruge, to je nešto urađeno da liči na nešto. Mm-hmm. I to je, po mom mišljenju, jedna teška prevara.
jedna u nizu od tih svjetskih prevara. Ne znam da li se skoro šetala talasima Save ili nisi, ali ja bih podsjetio naše slušalce na potez koji se zove Jakovački ključ i nalazi se preko puta Ostružnice, negde u visini Ostružničkog mosta, taj deo između Blokova i Ostružničkog mosta. Tu je naš veliki graditelj Ing grobarstva i to Toma sagradio svojim sinovima kuću. Obojiti sinova po kuću je sagradio na obali Save i priključio električne instalacije na Reni bunare Beogradskog vodovoda. Njegovo graditeljsko zamestiteljstvo, ja mislim da je to išlo i preko fonda njegove drage prve dame, Dragice. A ne znam kako on gradi i kojim sredstvima gradi crkvu, da li je to od prodaje rakije ili od nečega drugog. Ma samo isključio od prodaje rakije, zar sumnješ? A ne znam, pošto sam deklarisao kao veliki poljoprivrednik da ne prodaje još nešto uz rakiju. Neke lekovite travke, bunjike ili tako nešto što slično. Ili neke druge poljoprivredne proizvode tamo što ubira po bajketu. Ne znam šta bi moglo da bude svega toga. Svega. Svega. Ima tu svega, ima svega. Zato mi dolazimo do tih saznanja koje je sa njih bunco i kako je bunco i rezultati su nam vidljivi. Dano u dano se oni više buncaju, nama je sve gore i gore. Pitan se dok ćemo tako da slušamo njihove buncanja i njihova bunjanja u javnosti. I ovo što Vučić izmišlja i što bunca i što bunja, ja bih mu vrlo rado preporučio da ode kod njegovih stranačkih kolega u Kovin. Oni su tamo osvojili vlast. I da tamo malo provede više vremena ako ga ovi iz Bora isteraju. Nemako dobar vazduh, tamo još će se oporaviti. Hvala ti, Ljubav. Veliki pozdrav. Veliki, veliki pozdrav za bojkoviti Zemun. Da, evo, obratila bih malo pažnju i na ovo čemu je Nadežda poslala poruku, tako vezano za to hitno objavljivanje, vezano za ugovor, jeli, sa Etihadom, u smislu da li je tajni, evo, više i nije očigledno ako izlazi na videlo. Ali neke stvari koje meni privuče pažnju, kaže, radi lakšeg razumevanja ovog istraživanja, u pitanju je inače BIRN, to je skraćenica, oni su znači radili tu vrstu istraživanja i došli do ugovora, gde između ostalo kaže, jeli, oni će se evo potruditi, kaže da veliki broj konfuznih informacija predstavimo na sistematičan i prost način, u tom smislu, kaže, vlasnici kompanije Srbija, jel, su Srbija 51% i Etihad 49%. U odnosu na udeo u kompaniji, vlasnik snosi veću ili manju odgovornost, naročito kada je reč o kapitalu. Srbija je većinski vlasnik, dakle ima i veće obaveze. Da bi Srbija zadržala većinski udeo u kompaniji Air Serbia 51%, sa čime se Aleksandar Vučić ponosi, Srbija je 2013. godine bila u obavezi da uloži preko 90 miliona dolara, dok Etihad za manjinski udeo od 49% mora da plati 40 miliona dolara. Tih 40 miliona dolara nije ulog, već je reč o zajmu. Dakle, kompanija Etihad nije uložila 40 miliona dolara, već je taj iznos pozajmila kompanija Air Serbia. Kada Vučić kaže, dobili smo toliko i toliko novca od Ujedinjenih Arapskih Emirata, samo znajte da mi ništa ne dobijamo na lepe oči. Na sve što dobijemo plaćamo kamatu, dakle pozajmljeno nam je i mi to moramo jednom da vratimo. Dakle, tih 40 miliona dolara neko će jednom morati i da vrati. I u tom smislu preporučuje se i nastavak čitanja kompletnih pojašnjavanja vezano za taj ugovor. Ajde, obratit ću pažnju još malo i na to, neko je na telefonskoj liniji. Dobar dan. Dobar dan, veliki pozdrav i poštovanje Dragano Sime Spasića. Poštovanje, Simo. Neću da vam smetam, ali imam obavezu jedno 25 sekundi da nešto da kažem i nastavite sa programom. Recite. Ono kad sam ja juče čuo sa vama, kao prvo odajem veliko, veliko priznanje vama, profesionalno ste odradili, lepo ste postupili, lepo od vas, od A do Š. Znači, od vas nemam zamere. Ja, ako me neko lepo slušao, mada ponekad i sam sebe dobro ne slušam, jer ponekad šuškavim,
a možda pričam devanku recimo. Ja sam rekao, ja sam milion puta rekao i kazat ću i dalje. Ja prema Milanu imam izuzetno dobro ovaj mišljenje. To je izuzetno dobar, načitan čovek, pravi urednik i kamo sreće da državna televizija, a i ostale televizije ili radije imaju takvog čoveka poput njega. Prema tome, ja vas sve cijenim i poštujem. Samo sam zvao iz razloga, pošto ja nemam, nažalost, računar, ali su me posle neki ljudi zvali telefonom i slušali su komentar, Kristijan i vaš, i posle ovaj gospodin Bane se javio, koga još 2007-2008. Godine sam po koliko puta slušao. Samo ovo da kažem, pošto on tako rekao da je rekao njegovu istinu. Ovom prilikom poručujem, ja se nadam da me Bane sluša. Nažalost, nije na ovom radiju ovaj Milan to meni rekao, nego na radio Fokusu. Čuli smo se par puta i rekao, Spasiju, bit ćete gost na našem radiju i to se desilo. Na ovom radiju, odgovorno tvrdim, Milan do sada nije rekao da nazovem sad i sad, da se dogovorimo, da budem 4 sati gost u njegovoj misli. Prema tome, cijenim i poštujem ovaj Baneta, ali jedina istina i činjenica da Milan na ovom radiju mi nije ponudio da budem gost našeg i vašeg radija. Prema tome, ako neko smatra da ja treba da budem gost ovog radija, ja ću da se trudim da zdušno pričam o stradanju Srba od Slovenije do Kosova i Metohije, a pogotovo sad, pošto je aktuelna, nažalost, posle 16 godina nekom je palo na pamet da se priča o toj žutoj kući i o žrtvama na Kosovu i Metohiju. Ako neko smatra, Dragana, od vas, naših kolega ili tih ljudi koji odlučuju ovom radiju, da Simo Spasić, predstavnik tih porodica žrtava, treba da bude gost našeg radija, ja ću da se odazovem. Ako ne, nemoj Milan da mi zameri. Znači, lično to meni nije rekao, rekao je Tonac da je navodno Milan naredio da ja ne mogu više da se uključujem dok on vodi program. Znači, ja njega cijenim i poštujem, ali jedina istina da on, znači, Bane da zna. Možda je Bane slušao takav razgovor, ali Bane je vratno zaboravio, to je bilo na Radio Fokusu. Na ovom radiju Milan mi nije ponudio da budem gost. Prema tome, i ako ne budem gost, ja izuzetno cijenim i poštujem njega i sve Tonce i vas, Dragana, kao urednika i kao voditelj emisije. Znači, nemam zamjerke što tiče njihovog ponašanja. Sad ne odgovaram. Međutim, ja sam u toj tragediji već 16 godina. Za mene ta tema dan i noć. Za mene, znači, mi imamo pravo porodice žrtava da znamo istinu. Borimo se za pravdu da ti zločinci odgovaraju i za srpske žrtve. Prema tome, ako nekom ne odgovara ova tragedija, ja sam tu. Ako ne odgovara, ja se povlačim, a ja ću da se borim dok god pišem da dokažem da su Srbi prve i posljednje žrtve od Slovenije do Kosova i Metohije. Dragana, vama puno hvala i veliki pozdrav. Hvala svima, prijatno. Dakle, evo još jednom veliki pozdrav ide i Stojan u našem, neobično mi ovako kad mi samo pišu poruke, kad se ne oglasi da ovako nešto doda u njegovom maniru. U svakom slučaju, veliki, veliki pozdrav Stojanu. Evo, Ivan kaže, zovite Simu na radio, volimo mi Kosovo. Ma naravno, o tome nema ni govora i uopšte ne mislim da treba dalje pojašnjavati. Evo, kaže, pozdrav iz bajkovite Nemačke od Nenada, potpredsednik može da se kaže, a i predsednik vlade, što je naš ispravan termin, jer je termin premijer uvežen sa zapada, pa nema ni pod premijer. Nažalost, gospoda trenutno ne zaslužuju ni jednu verziju titule, potpuno si u pravu. Dobar dan, želim. Dobar dan, Gago. Kako je, Bane? Evo, nije loše. Neću dugo da zadržavam, samo ako može jedna rečenica, bez ikakve namere da polemišem sa drugarom našim Simom. I juče sam ti rekao da imam izuzetno poštovanje za motive koji njega rukovode da se javlja, izuzetno poštovanje za to o čemu govori i ljudsko razumevanje, budući da i Sima ima vrlo ružna iskustva i već je to porodična tragedija, ono što se i njemu desilo između svih ostalih kojima se desilo. Tako da, nikakva loša namera nije bila Simo, druže, ako slušaš ovo, moguće da sam ja pogrešio, mada bi se ja zakleo i dan danas da ti je to rekao na ovom radiju, budući da Milan koliko, 7, 8, 9 meseci već nije na Fokusu. A ovo mi deluje da je bilo skorije. No, ako si ubeđen, Simo, da je to bilo tamo, onda si ti u pravu, jedino te molim da prihvatiš moje izvinjenje, jer ta priča nije bila uperena u smislu diskreditacije tebe, a još manje motiva zbog kojih se javljaš. I ako ti to nešto znači, Simo, prijatelju, ja ću prvi da se nacrtam i da te ispred kompjutera i da slušam emisiju u kojoj ćeš ti biti gost.
Dakle, nadam se da je čuo Sima. E, ako je preneće mu neko, znači nije nikakva namera. Ali čuće reprizu ako ništa drugo. Ba ne, ja evo sad malo pravim jednu digresiju, ali meni nekako zanimljivije. Da, jesi ispratio ovu priču oko objavljivanja ugovora sa Etihadom? Slabo. Znači, nisi gledao. Meni se smučilo onog momenta, ja mogu da shvatim da te stranac uslovljava. I da kaže, znaš kako, u mojim rukama su i nož i pogača. Znači ja imam pare, ti imaš samo kuknjavu i dobru volju. I sad ja to razumem, on neće da ti pravi Rakovicu, neće da ti pravi i tako dalje, pričali smo o tome, hoće da ti pravi, recimo tu se, brže se okrenu pare, jednostavno on je rukovođen kao svaki biznismen profitom. E sad, on ima pravo da zahteva, da se, što kažu, zatamne, zakreče, kako god hoćeš, sakrije od javnosti, određene klauzule ugovora. Ali problem nastaje kad ti kukaš s pravom kao opozicija, pa zameraš i kad dođeš na vlast prethodne vlasti koji si ti bio opozicija zbog Fijata. I te iste situacije, znaš, to mi liči na one dve, s oproštenjem, droce, koje se svađaju u ponedeljak. Pa ova jedna kaže ovoj drugoj, ti si taj, ta ova kaže pa i ti si. Ova kaže, e, ali ja od subote nisam. Ja sam bila 15 godina, ali evo dva dana sam... Da, kažem, poštena. Poštena žena, mislim, ili Momo i Milo, kad se svađali, pa kaj ti si krao sa mnom, a pričaju u februaru, ovaj kaže, jesam, ali sam od nove godine pretvor. Pa mislim, otprilike, to je to. Pa ja, kao kad Nelja Ljilić kaže, ja sam mislio će oni da kraduckaju kad oni stvarno zavati. Da, oni nemaju mere. Da. Dobro, brze ruke, hitre oči, gladno, da ne kažem šta i tako dalje, ali ne znam, mislim, previše godina, ne previše, ali dovoljno imam da me... Kako ti kaže, može nešto da mi iznenadi, ima stvari za koje bi se danas zakleo da ne mogu da se desi. E, ali ima još jedno pitanje za tebe kao pravnika koje je meni ovako privuklo pažnju sa ovim dečakom od 19 godina. Znači što je Evropa, pita što je. Što su uhapsili ovog momčića od 19 godina, što je zvao na 192 i pretio Vučiću i Dačiću. Kako on mogu da pretio policiji njima? Mislim, oni su ga uhapsili kao, zadržali 48 sati kao pretnju, jel? Pa pazi, ja sad ne znam tačno šta je on rekao. Ako je on rekao, ja sam taj i taj, ili svejedno nije rekao, ali su ga našli preko identifikacije. Preko, pa si mi direktno zvao policiju. E, dobro, ali ne znam sad kako oni, znaš, ne znam iz njihove vizure kako to izgleda. Ti možda se predstaviš da kažeš ne Dragana Kuklić, nego Persa Jovanović. Ali oni verovatno imaju identifikatore, pogotovo kad se takve stvari u pitanju lociraju, te nađu te. Ili se čovjek predstavio, svejedno. Ako je on rekao, ja sam taj i taj, doći ću sutra, ne znam, u zgradu tu i tu predsjedništva ili u vladu ili već gde, uzet ću bombu i radit ću to i to. Sad stvar njihove procene, da li je to čovjek koji je poremećen ili je to čovjek koji stvarno hoće. Verovatno je, ne znam, meni logički zvuči da 99% je to neki egzibicionizam. Jer onaj ko će to da uradi, uradit će. Neće zvati policiju. Neće zvati policiju, šta još treba da, znaš, kao kad bi ti obio auto, ostavio moju vizit kartu unutra, koliko da znaš ko ti ukrao kasetofon ili ne znam šta je. Da. Delo je mi blesavo, ali u svakom slučaju, ne znam tu šta da ti kažem, logično je da se štite nosioci visokih državnih funkcija, voleo narodne, voleo, obožavo, ne dobro, obožavo. Dobro, to je posao, to je jasno. To je normalno, postoje službe, postoji uprava u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova koja se bavi obezbeđenjem ličnosti kojima je obezbeđenje. Ali zašto mene brine? Mislim, evo sad zašto te to pitam. Ja pretpostavljam da policija, ko zna kakvih se poziva ima u toku jednog dana, ko zna kakve se sve pretnje izriču nekome ovako ili onako. Mislim, jer ljudi su prosto u sve goroj situaciji, očajnika ne fali, tako da kapiram da se to dešava. Zašto je sad baš ovaj jedan slučaj izdvojen i dat u štampu? Znaš, to mi nekako deluje onako... Sve... Pa, kako ti kažem, svakoj vlasti trebaju neprijatelji. Sad pazi, da smo ja i ti recimo na pijaci i da kupujemo, ne znam, tamo krompir i breskve i komentarišemo situaciju i ti kažeš, bre, ovo je Vučić, ne valja ništa, ja kažem, ma nosi ga, pa znaš, de, i ovo, e sad neki žbir tu stoji i kaže, ha, daj lične karte, ti pretiš, ili kažem ti recimo, u da mi dopadne šaka da ga pitam što su breskve ovoliko. Sve bi mu koske, znaš, porazmešto. To je priča koja se čuje u tramvaju, u kafani, na radnom mestu, gde god hoćeš. To je tralalala. A ovo moguće da zaslužuje neku pažnju, u smislu da se proveri. Mislim, deluje da je to čin nekog čovjeka koji nije sav svoj, to se prosto ne radi tako. Mislim, ne bi da dajem ideje, niti pak znam kako bi trebalo da se radi ako bi trebalo. Ali deluje mi kao, eto, možda malo i neki egzibicionizam da skrene pažnju. S druge strane, ide u prilog vlastima. Prvo da se pokaže kako je ovo demokratija, jer taj je preživeo. Nije se bacio s mosta u trenutku očaja, kad je to rekao. Da. Pa nije tučen u policiji, pa je imao pravo na odbranu, pa je pušten posle 48 sati kad mu je psiholog neki tamo objasnio
da je to no-no ponašanje i tako dalje, neprimereno, ti imaš demokratske načine da predsjedniku vlade kažeš šta hoćeš itd. itd. Znaš, mislim, to su igranke nekakve, bežim od toga, pošteno ti kažem kad to vidim. Mnogo više me zanima ono što si prethodno pričala i to treba uporno forsirati, ali sa određenom merom da ne bi tim ljudima kojima se život, blagorečeno, smučio, da im ne bi i mi dodatno solili, ali u smislu ipak da treba neko da zna da javnost nije zaboravila. Znači, taj što je zvao, kao što je svojevremeno Tadića jurio čovek sa patuljastim šnaucerom, koji je bio dresiran isključivo da kolje predsjednika države. Mislim, pa ne znam, zašlipale su gume ispred Topčiderske zvezde, a vazdušnom linijom, ne znam, do Dedinja ima... Mislim, to su neke budalaštine koje služe tako da, eto... Zamajavaju. Pa ispade da je na neki nakaradni način svačena demokratija, tako da, eto, ja bez nekih velikih posljedica mogu da psujem majku Vučiću, evo sad čitam nešto i na netu, ljudi već počeli se smeju, mislim, izmišljaju se nekakve stvari, te, ne znam, stric mu istaknuti Ustaša. Da, videla sam. Pa mislim, sad i on je u stvari bio Ustaša, samo nije stigao se rodi u to vreme, mislim. Time se zamlaćuje narod, jer postoji ono što vi govorite, 35 ili 6 ili koliko neispunjenih obećanja. Tako je. Za tome za toga pita, to što tamo je deda bio veletrgovac u Banja Luci. A briga me za to, dok god ne radi ono što... Kafani. Mislim, to je potpuno nebitno, ti ne živiš od toga, to mogo je, šta je on krivi za dedu, ako je uopšte to tako. E, to ti je i ovo, znaš. Te Rezav Dačića zovu svaki dan predsemu. Još nisu shvatili da više nije ministar policije. Znaš, meni te vesti liče upravo kao ona varijanta ubačena upravo od strane SNS botova za ove koji su eto... Ne, moguće, ali to isključivo ide u prilog vlasti. Kada ti kritikuješ tako da se iz aviona vidi da nisi u vinkli, onda, mislim, pa se prime još ljudi, pa jeste, znam ja, pa pričao sam ti, ja ne znam da li tebi, da li Milanu, da sam ja kao nešto izmislio, da sam gledao na BN televiziji. I sad ljudi, te jeste moguće, nije, izmislio sam neku koaliciju radikala i demokrata, nemam pojma. Neki radikal me nervirao i sad raptujemo preko Facebooka. I ja kažem, jeste, javi se neki čovjek iz Biljane Zrugari, ja mu u inboxu kažem, ćuti bre ti, jer on zna, on gleda tu televiziju. Aha. I zna da nije bilo. Na kraju, da skratim priču, istero sam dotle da je sedmoro, osmoro njih rekao, jeste bre, i ja sam to gledao. Mislim, hoću ti kažem da, ako hoćeš da veruješ u nešto, znaš, ja ću da te ubedim da sam ja u stvari, ne znam, Brad Pitt ili... Da, upravo tako, da. Pa mislim, znaš, ali treba biti realan, znači, plasiraju se i vesti i kontravesti, i spinovi i kontraspinovi, i Milanova emisija se zvala do juče, onaj prvi deo kontraspin. Da, kontraspin, prema tako. Prema tome ti možeš, sve možeš da povedeš sa svima. Evo ti, smisli, ne danas, ali smisli, evo dajem ti 7 dana fore. Ako smisliš temu koju ja neću da povežem, u dve varijante, u jednoj ću da je povežem, da napadnem vlast preko te teme i čak, ili mogu da ti kažem i koga, recimo, hoćeš Vučića ili Dačića. Tako da kažeš, isto to što ćeš reći, ja ću da ih hvalim. I veruj mi da će imati veze s temom. Pa verujem, da, sve može da se stavi i na jednom i drugom priču. Uhvatit ću kopču, ne zato što sam ja Aristotel ili Platon, nego prosto što to tako može. Sad samo treba biti objektivan i reći, daj bre, nemoj da me farbaš više, ovo je tralalala, puniš novine, senzacionalizam i tako dalje, a ovde možda ima nešto. Tačno. E ovde, ono što nas boli tu, uglavnom ima nešto, a ono što boli vlast, tu uglavnom nema ništa. Otprilike to tako ispada. Još jednom puno pozdrava za Simu Spasića. Simke, ako si se našao uvređen, druže, veruj mi, ni u snu mi nije bila namera, puno te pozdravam. A tako sam ja shvatila od prvog početka. Od prvog, da, obraćaj, važi. Hvala, ba, ne, prijatno. Dakle, evo, u nastavku ovo volila bih takođe za one koje eto nisu možda ispratili neke od segmenata ugovora sa Etihadom, kaže u ugovoru do kojeg je došao Birn, navodi se da je Srbija u obavezi da izmiri sva dugovanja preuzeća u iznosu od 230 miliona dolara. Dakle, novi manjinski vlasnik od 49%, oslobođenje svih mogućih dugovanja. Srbija je svoje obaveze platila mehanizmima državne pomoći. Postupak dodele državne pomoći je naravno obvijen tajnom, jer iz rešenja o dodeli državne pomoći izostavljen je veliki broj podataka koji se tiču konkretnog iznosa. Dodelu državne pomoći kontroliše telo pod nazivom Komisija za kontrolu državne pomoći, koja je osnovana 2010. godine. Kada je Birn zatražio uvid u tačan iznos državne pomoći preduzeću Air Serbia, komisija se pozvala na član 22 Zakona o kontroli državne pomoći, koja glasi tajnost podataka. Da, uvek na to može da se pozove. Takođe, kaže, članovi komisije i zaposleni u ministarstvu dužni su da i po prestanku mandata, odnosno radnog odnosa, čuvaju podatke prikupljene u postupku kontrole državne pomoći,
koji su od strane davaoca, odnosno korisnika državne pomoći označeni kao poslovna tajna, to je član 22. I dalje ima objašnjenje vezano za sve to. Između ostalog, Birn tvrdi, dakle, da je Vučić lično dodelio državnu pomoć, što je u suprotnosti ne samo sa zakonom, već i sa zdravim razumom. Birn je ranije ove godine došao u posed nacrta svih pet ugovora koji su potpisani na svečanosti u avgustu 2013. godine. I ovo su dokumenta na engleskom jeziku i u tom smislu Birn ovde stavio na listu transakcioni ugovor, ugovor o uslugama podrške, ugovor o ulaganju, ugovor o konsultantskim uslugama, ugovor između akcionara. Jedinstveni zbirni naziv ovih pet ugovora je transakcioni dokumenti. Taj naziv im je dodelila Komisija za zaštitu konkurencije u odluci o dozvoljenoj konkurenciji. Pa kaže, gde je nestao dug? Ima dosta toga, oprostite. Kaže, JAT Airways je dugo godina važio za velikog gubitaša koji je opterećivao javne finansije Republike Srbije. Ni jedna prethodna vlada nije saopštila tačne podatke oko gubitka ovog preduzeća. Prema istraživanju Birna, dug kompanije JAT Airways u prvoj polovini 2013. godine iznosio je oko 233,7 miliona dolara. Taj iznos je zaključen na osnovu procena vrednosti kapitala za potrebe sklapanja ovog posla. U maju 2014. novo rukovodstvo Air Serbia predstavilo je godišnji finansijski izveštaj preduzeća za 2013. godinu. Tada je saopšteno da je dug kompanije Air Serbia, koja se zvala JAT Airways, do septembra 2013. oko 100 miliona dolara. Dakle, u prvoj polovini 2013. dug je 233,7, a krajem godine 100 miliona, da. Gde se na koji način izgubilo preko 130 miliona dolara duga kompanije nije objašnjeno i ne vidi se u dokumentima koje su objavljena posle sklapanja ugovora sa Etihadom. Takođe nije bilo moguće proveriti koja je procenjena ukupna vrednost JAT Airwaysa, nepokretne imovine i slotova, prava na korišćenje, za one koji ne znaju šta je slot, jel? Vazduhoplovnih pristaništa za poletanje i sletanje. To je zanimljivo što moramo da znamo te neke termine, znači ne moramo, da, uvek treba pojasniti. Obaveza vlade Republike Srbije u 2013. godini bilo je još da obezbedi 16 miliona dolara za otpremnine viška zaposlenih, da pokrije 13 miliona dolara duga JAT-a prema aerodromu Nikola Tesla, da obezbedi pola miliona dolara za otpremnine u kompaniji JAT Catering, koja je ovim ugovorom opet vraćena pod okrilje JAT Airways, odnosno Air Serbia, da obezbedi 23,5 miliona dolara za potrebe restrukturiranja i još 40,2 miliona za potrebe premošćavanja gubitka. Zbir 93,2 miliona dolara, obaveza države u 2013. Evo još nekoliko interesantnih podataka. Pa u tom smislu navodi se, boga mi, dosta toga, u smislu da iz dokumenta koji se zove Strateški plan 2014-2016. na koliko je oročeno učešće Etihada u pokušaju oživljavanja srpskog avioprevoznika, Birn saznaje da vlada Srbije mora da obezbedi najmanje 326 miliona dolara u početnoj fazi, verovatno u 3 godine, da bi pokrila troškove, a da pored toga investira dodatni novac u ono što bi trebalo da bude zdravo preduzeće. Pored toga, vlada se još obavezala da floti Air Serbia ustupi jedan od 2 terminala na ekskluzivno korišćenje, da jedan hangar JAT tehnike pripadne Air Serbia, da obezbedi povlašćenu cenu kerozina kod NIS-a tako što će se u potpunosti odreći akcize, čime se cena smanjuje za pola, da sve moguće potencijalne poverioce namiri iz budžeta Republike Srbije. Dakle, investicija od 326 miliona dolara, besplatni terminali, hangari, cena kerozina bez akciza i sve ostalo što bi trebalo da se plati. Šta će Arapi da plate? Partner iz Ujedinjenih Arapskih Emirata obavezan je da uplati 40 miliona dolara u 2013. da u periodu od 2014. do 2016. uloži do 60 miliona dolara, da donese znanje upravljanje kompanijom, dobar ulog, da iskoristi svoje 11-godišnje iskustvo iz avio saobraćaja, unapređenje položaja Air Serbia na globalnom nivou.
Najprostije rečeno, poreski obveznici Srbije plaćaju više stotina miliona dolara da bi nam Arapi prenosili njihovo iskustvo u aviosaobraćaju. Dame i gospodo, JAT Airways postoji od 1927. godine, Etihad je osnovan 2003. Kada je reč o upravljanju, iako formalno vlada ima većinu u upravnom odboru, odluke donosi menadžment Etihada, odnosno menadžment Air Serbia koji je Etihad izabrao. Takođe, zarade vodećih ljudi kompanije isplaćuje Etihad prema svojim standardima i kasnije te troškove fakturiše srpskom avioprevozniku. Podsetimo da je Aleksandar Vučić po ko zna koji put najavio da će sledeće nedelje zvanično objaviti tajni ugovor sa Etihadom. Taj potez je usledio najverovatnije jer je u javnosti dospelo istraživanje Birna. Ostaje da vidimo da li se ovi podaci i podaci iz tajnog ugovora poklapaju. Međutim, šta nam vredi i da svi tajni ugovori budu objavljeni kada niko od odgovornih neće snositi posledice, u ovoj državi gotovo sve postaje besmisleno. Tu, kažem, eto, Birni je taj koji radi ovo istraživanje i objavio. Naša draga snagašica Nadežda nam poslala i ja joj s ovim putem zahvaljujem. U svakom slučaju, zanimljivo će biti pratiti kako će se objasniti sve stavke iz ugovora ukoliko bude uopšte objavljen. Ivan kaže, da li je moguće da se preko mobilnog broja otvori račun za Radio Snaga Naroda, pa i mi siromašni možemo nešto da uplaćujemo. Pozdrav. Ivane, velika zahvalnost. Mi imamo na našem sajtu post net uplatu preko mobilnog u poštama koliko ko može. Znači, tu se nema apsolutno nikakvih uslova. Jedan broj je na ime Milana Milenkovića, drugi broj je na ime Dragane Kukrić. Tako da ta opcija postoji. Evo, ja se još jednom zahvaljujem za tu vrstu interesovanja i svakako na pomoći koja je ukazana ovom radiju. Ajde samo na brzaka da ispratimo ovo što mi je Miće poslao još od naslova, na što bi vas svakako uputila, jer kažem, uvijek su zanimljivi. Srbin.info brišu sećanje na Mojkovačku bitku, pročitajte članak, vrlo je zanimljiv. Miće je to prokomentarisao, Bože, kako ih predsednik vlade Srbije, napomena, nisam rekao srpski predsednik, Alek Din, lepo nahvali za vrednoću prilikom izlaganja zakona o radu u Skupštini Srbije. Gle čuda, Milogorci dva puta brži od nas u brisanju slavnih bitaka i događaja iz svoje slavne istorije, narod bez svoje istorije kao čovjek bez časti, morala i svesti o svom postojanju. Takođe, za preporuku jeste i srbin.info objavljuje ruski konvoj sa humanitarnom pomoći krenuo u Ukrajinu. Pa dobro, vidjet ćemo kako će se tu stvari odvijeti, pošto sam shvatila da su Ameri rekli, ali da će svaku tu vrstu pomoći smatrati kao rusku invaziju na Ukrajinu, jel? Da oni to vide samo kao šarenu lažu. Evo, vidjet ćemo šta će se tu još događati. A Miću kaže, braća dolaze sa 280 kamiona koje nosi 2000 tona svih vidova materijalne pomoći, a još i nisu sami, iza njih uz granicu je za svaki slučaj vojna sila ruske armije od 20.000 vojnika. Gogi iz Sokobanju, nije Sokobanja, Vrnjačka, ja sam se šalio u vezi tebe i klime juče, izvini ako sam to vredio, ali lakše mi je kad znam da nisi čovjek od reči kao predsednik vlade Vučić. On nikada laže, da, to je to. Stojan dodaje, ma nemo, ja da vam uplatim donaciju za radnje, ovaj tamo da se uzmete sebi, da se provodite na moru, kao što kaže, da, upravo si. Evo, svi iz gore smo na moru. Fakti.org, kritika vlasti, Stefanović kaže da se vlast se bavi, jel, nisom, da bi skrenulo pažnju sa tajnih ugovora sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. To su otprilike neke stvari, meni se nekako čini da i dalje bacaju pršinu u oči, evo vam, da se zamajavate nečim i plašite se uporno. To je jedino što prolazi dok mi sve naše poslove regularno završavamo i stavljamo na sebi parice u džep. I otprilike tu treba da postavimo pitanje, momci, je li bilo dosta? Koliko to još miliončića treba da zemite da bi mi mogli da počnemo da živimo? A je takav deal da napravimo sa njima i da se pozdravljamo, ako i kako može. Da, za koji minut Paris, Beograd, Moskva, Yves Bataille na Radiju Snaga Naroda. Nakon toga imat ćete priliku da čujete ponovo repriznu emisiju moje drage koleginice Dijane Milošević, Okupacijenu hroniku, koja je još uvek na odmoru sa pravom.
Da, što se današnjeg dana tiče, to kažemo, malo smo kraćoj verziji, kao što znate, svakog utorka, a evo, Boban kaže, pališ već gagili, a mahni mi i ne naginji se kroz prozor u Bus Plusu. E, ne naginjem se kroz prozor, mada mi je želja da visim sa tog prozora, s obzirom da klimu ne pale, iako reče menadžer gradski Goran Vesić, šta bi Beograđani vi? Da se vozite u rashlađenim klimatizovanim autobusima i da ne plaćate kartu. Pa sram te bilo, bre. To je otprilike ono što me sad čeka, do kuće uranjam ako u žestoku vlagu, ali bože moj, da je to jedina muka, nekako bi s tim na kraj lako izašla. Srbija, na moju nesreću, ostaje i dalje zemlja čuda i sutra u istom terminu. Petar Sekulić, tonsko-tehnički realizator, ja sam Dragana Kukrić i pozdravljam vas.